Čekaj, ova je bila odletela, odneo je vetar prvu, a ona je glasila kada popijem, onda sam vesela. Da vidimo, čekaj malo da izvadimo dozdo. Kad se probudim, ličim na... Na čudo. Zbog čega ste se najviše pokajali? Pa trebala bi nam jedno tri emisije da snimamo, da ja sve ispričam zbog čega se sam se pokajali, zbog čega se kajem. Čekaj malo dozdo da izvučem sve neka nezgodna pitanja, ja izvlačim. Kad bi zidovi moga stana progovorili, tada bi, pa mislim da bi plakao svet za mnom. Svaki muškarac mora da... Pa, ne mora ništa. Da sam vladar sveta, ja bih, ali da sam vladar sveta, u svakom slučaju ne bih radila ovako kako ovi vladari sada rade. Kako ste izgledali na maturi? Pa ne lepo baš kao danas. Danas sam lepša. Kod osobe sa kojom razgovaram prvo primetim nervozu. Šta nikada ponovo ne biste probali? Pa ne znam šta to ne bih probala. Sve bih probala. Ja sam inače jedno majmunče koje sve proba i nema šta ne bih. Ja bih sve probala. Pa ne mogu da živim bez moje unuke. Sada već ne mogu da živim bez nje. Šta vas razveseli? Eto, moja reakcija.